Rusija, Lenjingradska oblast, palata u Babolovu. Zgrada palate se raspada, zidovi se ruše. Ovde se krije atrakcija svetske klase. Ovo je ogromna kada napravljena od jednog komada granita. Kada je gigantske veličine. Ovo je neverovatan proizvod. Pogledajte kako je ogroman artefakt prošle civilizacije. Popeo sam se u drevnu kadu. Samo mi glava viri iznad boka. Veoma glatka, savršeno polirana površina. Ima malih udubljenja. Možda su se vremenom formirali. Spoljna ivica kada je napravljena sa krivinom. Majstori prošlosti su tvrdili granit tretirali kao meku glinu. Napravili su složene zakrivljene oblike. Veoma glatka, ravna površina. Kada se postavlja na pravougaone granitne blokove. Kada ne dodiruje površinu poda. Na podu u holu su kamene pločice. Takođe glatki polirani kamen. Ćudi kradu drevne pločice za svoje potrebe. Ali niko ne može ukrasti ovo kupatilo. Teška je 48 tona. Ogromna kada ima iznenađujuće mali otvor za odvod. Ova rupa se može začepiti prstom. Ispod nivoa poda nalaze se podzemni tuneli. Možete hodati samo pognu. Ranije su tuneli bili viši. Tuneli su bili preplavljeni tečnim blatom. Ovo je odvodna rupa u plafonu tunela. Voda je tekla ovde iz Đinovske kade. Kada se postavlja ispod nivoa zemlje. Površina zemlje je u nivou glave čoveka. Poseban oblik prozorskih otvora. Soba nema vrata kroz koje možete provući kadu. Prvo su ugradili kadu, pa su zidali zidove. Koristeći savremenu tehnologiju, ljudi mogu napraviti sličnu kamenu kadu. Veoma je teško, ali moguće. To znači da su ljudi iz prošlosti imali sličan nivo tehnološkog razvoja. Ali dogodila se katastrofa i civilizacija je propala. Istoričari su namerno skrivali od nas smrt prošle civilizacije.